Volím da putujem trećom klasom, na brodu, vozu i tramvaju. Tu ljudi svakom nazivaju Boga, kada dođu i odu i susjedu ruku daju. Čist do prljavog, trezan do pijanog, ne libeći se tu seda. Raspituje suseda suseda kuda ide i kako se zove i komu je kum i deda. U trećoj klasi sednu kraj mene žene slične mojoj majci, preplašene i okorelih ruku, i pričaju poverljivo svakome svoju brigu i muku. Tu se nitko neće zabezegnuti ako pametno što kažem, a imam poderane rukave. Nitko mi ne viri u izlizane potpetice, ne meri me od pete do glave. Tu se odela svak kako mora, mnogo je tu starinskog i jadnog sveta. Pa ako proleće zimski obrtač ima mija, to nikog ne užasava niti kome smeta. Tu poneko miriše na rakiju, na beli luk i čašu vina. Poneko mi na nogu stane, ali tu se sa putnicim ne gledaju sa nečovešnih visina. Poštuju se tuđe siromaško i tuđe rane. Pa ako se glasno nasmem u trećoj klasi, nitko me ne smatra za nevaspitanog i luda. Tu su svi rođački raspoloženi i jednaki gotovo kao na dana strašnog suda. Kao na dana strašnog suda. Kao na dan strašnog suda.